bezbedno prizemljiv. Padobranac može kontrolisati pravac i brzinu padobrana tako da može veoma precizno da sleti na željeno mesto na zemlji, meko i bezbedno. Svi ste uočili napuštanje padobranaca iz helikoptera Bell 212 i sačekat ćemo njihovo prizemljenje na zadatu površinu. Dok čekamo padobranice na prizemljenje, ne bi bilo na odmet da spomenemo sastav ekipe koja treba da donese svečani sastav. Potpukovnik policije Vojkan Ivanović nosi državnu zastavu, a iza sebe ima 1080 skokova. Vodnik policije Milan Kuzmić zastavu žandarmerije, iza sebe ima 850 skokova. Major policije Dejan Nikolić nosi zastavu Ministarstva unutrašnjih poslova Republike Srbije i iza sebe ima 800 skokova. Stariji vodnik policije Branko Radisavljević nosi zastavu Amadeus Benda. Iza sebe ima 750 skokova. I vodnik policije Milan Pejović ima 750 skokova. Sada vas molim da zajedno ispratimo naše policijske službe.